Glavna urednica srpske redakcije Sputnik ovoga jutra sa nama, Ljubinka Miličić. Ljubinka, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Evo, ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov je na nekoj vrsti balkanske turneje, posjeće nekoliko zemalja, danas stiže u Beograd, a već su i napadi da Putin, Vučić hoće da izdvoje Republiku Srpsku. Videla si, hajka je u svim medijima danas, sve to njima sumnjivo, iako je Sergej Lavrov posjetio i Sarajevo i sve zemlje u regionu. Pa, Rusi su uvek sumnjivi, to je opšte poznata stvar, to je stvarno tema za analizu, što god uradili, oni su sumnjivi. Da nije posetio, isto bi verovatno bio neki razlog. Optužuju Vučića sa Putinom otima Bosnu, celu Bosnu. Celu Bosnu? Da. Pa dobro, sad prvi put celu Bosnu, ne samo Republiku. Nije skromno, dobro. I sad, evo, hrvatski mediji srećno pozivaju Zapad u rat protiv Srba. Pa dobro, sad mislim da su to malo naslovi pojačani, podgrejani. Da bi se nešto i čitalo. Da, ali ne raduje se Zapad kad Lavrov posete Srbiju i Republiku Srpsku, naravno. I to je stara priča. Meni je, skoro, juče mi je poslala jedna prijateljica neki klip u kojome se, onako jedan veseo klip, u kojome uz zvuke kaljinke u cirkuskoj hali na konju izvode razno razne akrobacije ruski, kako se to kaže, nisu glumci, nego... Cirkus, akrobate. Da, ali akrobate. Fenomenalno to izgleda. I ona mi kaže, i onda neko hoće da pobedi ovu Rusiju. E pa oni nemaju taj osjećaj... Rusija nije sposobna da napravi vakcinu. Oni nemaju taj osjećaj koji u srpskom čoveku se pojavi kad je nešto dobro rusko. Taj osjećaj nekog treperenja iznutra kad ti raduješ, kad slušaš, kad vidiš moć. Moć se eto vidi u akrobaciji, recimo. Ne govorimo o moći koju se vidi, koju neki drugi, ja ne uživam u lansiranju raketa, ali neki drugi u tome vide. Rusija je moćna u svim oblastima, na svim poljima. Evo je Elon Musk, broj 2 čovjek po bogatstvu, zajedno s Rusima ima kosmički privatni program. Pa naravno, rade ljudi, sarađuju. Bogate Amerikance šalje u kosmos. Ali ti znaš, naravno, u vreme ovih najgorih sankcija koje se svakog dana pojačavaju, koje se izmišljaju sve nove i nove, Amerika savršeno sarađuje sa Rusijom, gde god ona želi, gde god njoj treba. Čak se je i povećala robna razmena. Naravno, robna razmena između Rusije i Amerike je povećana za vreme sankcije. E sad, kako gledaš na to što nova američka administracija Bajdena pritiska Nemačku da zaoštri odnose sa Rusijom, iako to Nemačka ne odgovara. Nemačka je uspela. Nemačka kaže samo da završimo Severni tok 2. Šta nama treba da uradimo. Ali ćemo se posvađati oko nečeg drugog. I tako se svađaju oko nečeg drugog. Mislim da je najnoviji hit drugo trovanje Navalnog. Jesi video to? Ne, to je naj... To je najnoviji. A sad, Navalni je navodno, to su lansirali zapadni mediji, nije on samo trovan ono kad je navodno trovan. Kad je navodno trovan. Nego je i u bolnici su pokušali. Ti Rusi nemoj da otruju čoveka ljudski. Oni su navodno i u bolnici pokušali ponovno da ga otruju i opet im se nije dao. Tako da, eto, vidite. A s druge strane, dok se tako diže buka i prašina, završava se Severni tok. A s druge strane, evo vidimo prve vesti da veliki projekat britansko-skandinavski Oxford AstraZeneca pokušava da zajednički stvori vakcinu sa Rusima. Da se već dogovorili, da. E sad, da će to biti zajednička vakcina, jer očigledno, pošto je ruska vakcina sumnjiva, oni će jedan projekat koji je bio 10 milijardi funti i koji, od koga je Britanija odustala nego kupuju Pfizerove vakcine, sad se pojavljuju Rusi koji imaju čak i novi projekat Ural. Koliko hoćeš. Rusi sad imaju 26 projekata vakcina, od kojih svaka je negde blizu registraciji. Što se tiče AstraZeneca, oni su i na početku govorili o nekoj saradnji. Kako je to posle nekako nestalo iz javnosti? Nije prvi put. Nije prvi put da govore, da. Ali ispostavilo se da su te dve vakcine slične. One se rade na adenomu virusa, da se tako kaže, s tim što ove koriste adenom majmuna, AstraZeneca, a Rusa čoveka. I onda je na osnovu ispitivanja koje su se, poslednjih ispitivanja, ispostavilo se da je ruska vakcina sigurna 95%, a ova neki 60-70, nisam sigurna. I onda je dogovor da se uzme prvi stepen
ruske i na nju doda ovaj drugi ili obrnuto, nisam sigurna. U svakom slučaju, pošto je iz dva dela se vakcinišu dva puta, vakcina pa revakcina, prvo će biti ruska pa revakcina, ova druga ili obrnuto. Čekajte, pa kako je to, mi znamo, eto, za toliko, za toliki smo laici, ali za toliko bar znamo da čak i kada decu onim regularnim vakcinama vakcinišemo, da nam uvek skrenu pažnju da to treba bude isti proizvođač, ista vakcina i revakcina. Ali onda je očigledno isti sistem. Oni će ga naravno sigurno prilagođavati. Nije ono dođeš u prodavnicu pa kupiš, jer oni sad rade zajedno na tome. Ali one su slične na način, način na koji su napravljene slične. To je Ana Gligić objašnjavala pre neki dan. A zašto bi to radili? Zašto prosto ne bismo imali vakcinu i revakcinu sa Sputnikom V? Za neka ne može da napravi. A s druge strane, rusku vakcinu neće da prihvate u Evropsku uniju. Ja nisam u to sigurna. Evo, kaže, sad im dobre i ruske vakcine i kineske, samo Srbima hoće da ih zabrane dvostruki aršini Zapada, objavljaju da će sarađivati s Moskom i Pekingom. Britanci bi pacijentima da daju zajedno svoju vakcinu i Sputnik V. Amerikanci i Nemci ušli u posao s kineskom Fosun Farmom, a govorilo se o tome da to u Srbiji neće moći, da će moći samo određene vakcine, a oni bi sada da ih mešaju zajedno. Evo, pozadina Pfizerove vakcine je da je firma Nemačka kupila od Kineza vakcinu koju je razrađivala, pa je onda Trump nudio 2-3 milijarde. Kupi sve. Da kupi sve. Pa je odbijeno i tek posle poraza Trumpa prodata je vakcina Pfizeru i tako je nastala BioNTech, ali suština celog spora, to je isti spor kao Severni tok 2. Hoću da prodam moj gaz, a neću da dozvolim da neko kupuje ruski gaz. I ovdje priča ista. I Amerikanci kaže, mi ćemo da prodajemo mi ruski gaz. Pa hvala Bogu. A ne Rusi da prodaju ruski gaz. Tako je, oni će da kupe od Rusa koliko njima treba, a svoj će prodati Evropu. Tako da, to je čisto ekonomska priča u kojoj se vrši pritisak. Ali ja sumnjam, iskreno rečeno, ako se desi, a vrlo se lako može desiti, jer je jako mali kapacitet svih proizvođača da brzo zadovolje potrebe cele planete. To će vrlo rado uzimati svaku vakcinu koja postoji. Dobro, ali evo i Harčenko kaže ne mešajte politiku u zdravlje ljudi, kako je naglasio predsjednik Putin. Pre svega treba da se rukovodimo humanističkim razlozima. Rusija se zalaže za efikasnu i bezbednu imunizaciju čitavog stanovništva planete, poručuje Harčenko. Jedini način da planeta pobedi virus je taj. Ali onda nam kažu najbolja i najbezbednija vakcina, ona koja prva stigne. Ali ako je sigurna, najbolje je... Kako mi to da znamo? Nijedna vakcina ne stiže sama ilegalno i pešice i dođe... Evo, 20 doza ruske vakcine je stiglo i naši nadležni organi testiraju. Dakle, sve one što dođe ovdje mora biti testirano kod naših. I kad se pojavi pet vakcina... Još ni Pfizer nije usvojen. Nije ni jedan usvojen. 20 i ne znam kog treba Pfizer da bude. Dakle, samo te proverene vakcine idu. A onda će svako, kad imate pet... A onda znate da Pfizer može da vam dostavi, ne znam, 10, a ovih 50, koje ćete da uzmete? 50, naravno. I Rusi nude da licencu prihvatimo i da sami proizvodimo i za Srbiju i za okolne zemlje. I to već rade neke zemlje. To radi Indija, to mislim da Argentina potpisala ugovor pre neki dan. Dakle, to je najbrži način da se vakcina proširi, jer ni Rusi ne mogu da proizvedu za ceo svet. Daleko bilo. Ne mogu prosto i za sebe i za njih. I oni sad prave fabrike, sad su napravili jednu koja radi 10 miliona vakcina za mesec dana. Ali evo, Orban je prihvatio rusku vakcinu i optužuje ga da šuruje s Rusima i da će... A on je i pre toga šurovao s Rusima. Mislim, stalno neko šuruje s Rusima. To Rusija treba izolovati da nisi ne razgovaraju po mišljenju Zapada. Evo i radna grupa... I oni će uzeti, garantujem, i oni će uzeti vakcinu ako im zatreba. Evo Ujedinjeni Arapski Emirati prihvataju isto rusku i kinesku. 50 zemalja je već kupilo ko licencu, ko naručio neke količine. Nadležna agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije i radna grupa smatra neophodnim da se stručna javnost Srbije, uključujući samu SANU, spremi da na metodološki odgovarajući način ispita efikasnost i detaljno prati neželjene efekte vakcina na reprezentativnom uzorku vakcinisane populacije, navodi se u saopštenju. Mi ćemo vidjeti koliko će vremena zapravo i biti potrebno za samu dozvolu i za samu analizu svih tih vakcina, a onda posle toga će se govoriti evo i o isporukama koje bi mogle da budu
iz Rusije konkretno, a posle će se vidjeti da li će se ona sama praviti ovde u Srbiji. Mislim da je najjednostavnije da se pravi ovde, zato što evo, imamo primer Pfizerove, ne mogu niti hoću da procenjujem vrednost, da li je ovako ili nekako, ali da bi se ona uvezla i držala na minus 80 ili već ne znam koliko stepeni, potrebno je kupiti raznoraznu opremu koju mi nemamo i koja je skupa. Pa mnogo bolje da taj frižider košta 50.000 evra. A nije dovoljan jedan. Koliko nam toga treba? Ko zna koliko ti frižider. A zar nije bolje opremiti Torlak pa praviti svoju vakcinu? Mislim da je jednostavnije i dugoročnije. Tako da će biti teška dostava tih vakcina, prevoz. Mogu valjda onda da se čuvaju samo 5 dana. Ima nekih 1000 otežavajućih okolnosti koje ne znam kako ćemo. Ne, vidjet ćemo šta je od toga je istina. Sad, šta ova postava Lavrova regionu znači? Evo imali smo situaciju da predsjednik Putin ne putuje nigde, ni po Rusiji, ni... Po Rusiji putuje. Putuje po Rusiji. Ali da, čak ima i online kontakte i sa vladom i sa predsjednikom vlade koji ima koronu. Viđa se on s nekim ljudima. Imali smo mi prilike da ga vidimo i kako se rukuje i da se sekiramo što se rukovao i tako dalje. Jer ne valja, kao i ovde, ne valja kad se rukuje i ne valja kad se ne rukuje. I ne valja kad je online i ne valja kad je direktno. I ne valja kad je bez maske i ne valja kad je sa maskom. I uvek su tu neke špekulacije. Je li Putin snimljen s maskom? Ne, mislim da nije, osim ono kad je posjećivao bolnice. Nije. Mislim da nije, da. Ali evo vidimo da je ovde bila velika gužva, kaže, otkazana je poseta Putina Beogradu i već je tad najavljena posta jednog visokog zvaničnika Rusije regionu i od prilike se mislilo na posetu Lavrova koja je danas. Koja je, eto, došla. Pa šta znači? Znači još jednu potvrdu dobrih odnosa između dve zemlje, znači analizu međusobnih odnosa, znači planove za dalje. Zapravo, naše odnose sa Rusijom i sa celim svetom obeležila je glavna tema Kosova. Mi sad svi strepimo od promene američke administracije. Sećamo se Bajdena. Evo, čitamo zastrašujuće izjave, kao da su ljudi izašli iz frižidera, ponavljaju neke priče od pre 20 godina. Mislim, to su bivši ljudi i oni neće biti zvanično na vlasti, ali opet stvaraju atmosferu koju su nekad stvarali. Praktično su oni sredstvo pritiska na Bajdena. Jeste, oni su sredstvo pritiska. Bajden, nadam se, nije isti kao što je bio. I mi nismo isti kao smo bili. I nadam se da će oštrica, ona koju smo videli, omekšati ili otupiti, da mu neće vam biti glavna tema, a bojim se da će imati velike probleme u svojoj zemlji, jer polovina zemlje ga ne priznaje. Videli smo kako to izgleda kad polovina nije priznala Trumpa, otprilike to je isto, oni će izgleda morati da se bude... Pa ću se ponoviti ono što se desilo Trumpom. Praktično, od prvog dana mandata je vezane su mu ruke. Tako će verovatno biti i ovome vezane ruke. Ja ne znam da će Trump staviti tačku na ovo ili će ići u kongres, kao što je pričao da će. Ali u svakom slučaju ima Amerika čime da se bavi da mi ne budemo glavna tema, a oni koji su... Dobro, to je i utešno. To je naravno, zato i kažem. A oni koji su se sad pojavili, ja to kažem kao čupavci iz kutije, da podsete da nisu završili posao, neće moći da ga svojim rukama završe. I to je već velika prednost. Šta pišu ruski mediji? Da li dolazak Trumpa znači novo zaoštravanje odnosa sa Rusijom, izvesno... izvesno popuštanje prema Kini. On je čovjek koji je to najavio u predsjedniku. Ja ne znam, mislim da čak neko najavio, neko rekao da li Peskov ili neko ovih dana, ne možemo se zaoštriti odnos između Rusije i Amerike, jer nema kud više da se zaoštrava. Jer oni su pritiskali Trumpa da što više pojačava sankcije. Ja se sećam i vremena kad je bila izborna kampanja za Trumpa, nisu očekivali promenu sa dolaskom Trumpa, ne očekuju naroče tu promenu sa dolaskom Bajdena. Ti odnose su nekako krenuli tom linijom sankcija i kažnjavanja, koja je zapravo postala neka rutina i koja suštinski gotovo da ne znači ništa. Pokušali su oni, oni su u stvari omogućili i naterali Rusiju da razvije one delove svoje privrede, industrije koji su bili zapostavljeni jer je bilo lakše uvesti nego proizvesti. Danas oni proizvode sve što im treba ili skoro sve što im treba. U bilateralnim odnosima, to je jako bitno reći, bilateralni odnosi se normalno razvijaju sa gotovo svim zemljama i sa Amerikom. Šta Rusija uvozi u
uopšte. Ona više pšenicu ne uvozi od najvećeg uvoznika, postala najveći izvoznik. Ne uvozi. Mislim da njoj visoke tehnologije. Pileće meso izvozi u Srbiju. Pileće meso ne uvozi. Bili su noški buša svoje vremeno. Kad sam ja u Moskvu, prodavali su noški buša. To su bili bataci američki, zamrznuti koji su tamo stizali. Gotovo da ništa ne uzi. Visoka tehnologija je još uvek potrebna. Ali to se rešava bilateralnim sporazumima i tu se Rusija razvija. Rusija ima savršenu nauku. Meni je ponekad smešno kad slušam ljude koji a priori ne razmišljajući hoće ovu ili onu vakcinu, pa neće rusku. Ne znaju koje je uspehe Rusija postigla u vakcinaciji tokom 20. veka i ne znaju ni kad je Rusija počela. Katarina Velika je vakcinisala tada još i prisilno stanovništvo. Tako da Rusija zaista ima u nauci jako veliki domet. Ima Rusija toliko Nobelovaca. Ma naravno, i u medicini i u svim oblastima. Tako da nije dobro imati sankcije, nije lepo zaoštravati odnose, ali s tim se živi. Ali evo, živimo u tom novom hladnom ratu gde oni predstavljaju da su ruske vakcine zapravo bojni otrovi kojima je otrovan. To ćemo tek da vidimo šta se... A nedotrovan. Možda se kaže, živ trovan, neotrovan. Rusi ne mogu ni da ga otroju. On preživlja. Evo za kraj, Ljubinka, samo... Kakva je reakcija naroda? Kakva je reakcija u javnosti vezano za vakcine? U Rusiji? U Rusiji, da. Pošto mi evo negde pratimo i naše istraživanje i po tome koliko su ljudi zainteresovani da se vakcinišu, se zaštite, opet s druge strane pratimo to koliko veruju, koliko ne veruju. Šta Rusi kažu? Isto kao i kod nas. Ima onih koji veruju i onih koji ne veruju, i onih koji hoće i koji neće, ali ima jedna zajednička crta. Ako treba da se vakcinišem, onda ću našom vakcinom. Evo, kad pogledamo situaciju da je Srbija izmislila prva vakcinu, ljudi bi mnogo manje bili skeptični. Zar ne, nego da treba da se... I ako nema srpske vakcine, sve ankete kažu mi bi ipak srpske. Hoćemo našu. Mislim da je tu uloga medija jako važna i ruski mediji se time zaista bave. Tu svakodnevno gledamo kako se vakcinišu. Ovde stigla vakcina, imate pozitivan pristup tome, zvaničan pozitivan pristup objašnjavanja da deluje ovako, deluje onako. Hvala. To sve govori. Hvala najlepše. Hvala.